Steva Mačkić sa mnom ovoga jutra pričamo. Na početku ćemo Partizan Zvezda. Partizan Zvezda u Evropi, velike pobede, poboljšan koeficijent. Ako ćemo da pričamo o samoj igri, fenomenalna igra, oba tima. Bilo je tu problema, Zvezda je primila gol iz kiksa Borjana, ali se posle vratila, taj crveni karton je preokrenuo celu situaciju. I Partizan koji je objektivno trebalo da reši utakmicu mnogo ranije, na kraju je strepeo, bilo je 2-1, ali velika pobjeda i sada smo preskočili Hrvatsku na toj listi za... To nam je bilo glavno, to sam vidio isto po novinama. Prvo što su rekli da nam je indeks sada veći, da postoji šansa da mi idemo dalje, odnosno da imamo dva predstavnika. O tome su Hrvati pričali mesecima, da treba da imaju dva predstavnika. Koliko oni imaju predstavnika? Jurili smo, dakle mi sada jurimo, da pojasnimo gledalcima, mi sada jurimo 15. mesto. Šta donosi 15. mesto u odnosu na 16. 15. mesto donosi dva predstavnika u kvalifikacijama za Ligu šampiona i još 3 u kvalifikacijama za Ligu Evrope. To ne znači da će da prođu? To znači idu u kvalifikacije. Idu u kvalifikacije, što za srpski fudbal znači mnogo. Mi smo godinama imali samo jednog predstavnika i to samo šampiona u kvalifikacijama za Ligu šampiona i zbog loše koeficijenta smo prethodnih kvalifikacija kretali od prvog kola. Dakle, kad se ozbiljniji timovi još pripremaju, mi smo uveliko u takmičenju. Mi smo sada na 17. je li tako? Sa ovim rezultatima. Mi smo skočili koliko? Skočili smo mnogo mesta. Mislite samo sa ove dve utakmice ili je to sve ukupan? Da. Nama do kraja za to željeno 15. mesto treba da preskočimo Kipar. Olimpijakos je nama sad glavni. Da Partizan i Zvezda zajedno budu bolji od Olimpijakosa. To je najprostije rečeno. A već smo na dobrom putu s obzirom da je Zvezda pobedila. Da, imamo ozbiljne šanse. I Zvezda i Partizanova pobjeda isto jako bitna. A na koji način sada Zvezda i Partizan mogu da preskoče, da kažemo, Olimpijakos? Svakako je Atina. Da, najidealniji scenario je da oba tima prezime u Evropi, ali ako pričamo o realnom scenariju, Zvezdi je neophodno samo da ne izgubi u Pireju, a Partizanu da do kraja pobedi Astanu i u gostima AZ Alkmaar. I onda idemo na šta? Idemo na 15. mesto? 15. mesto i onda smo u povoljnom... Od sljedeće godine možemo da učestvujemo... Od sezone 2021-2022. To je znači za realno 2 godine. Da. Šta imamo još od novosti što se tiče sporta? Hteo sam samo da prokomentarišemo, pošto su bili isto u žiži interesovanja i Partizan i Zvezda, malo i derbi pre toga. Da. Jer Partizan u nekoj uzlaznoj putanji? Partizan je derbi pobedio, bar na terenu tako je delovalo superiorno. Zvezda nije uputila šut u okvir gola na toj utakmici. Sad, naravno, tu je mnogo razloga. Trener Milojević je izveo postavu koju obično ne izvodi, formaciju koju obično ne igra. On obično igra 4-2-3-1, gde su ta dva zadnje vezna jako bitna da povežu taj odbranu i napad. Zvezda je izašla u formaciji 3-4-3 koja je u stvari 5-3-2 i onda nije mogla da... 3-5-2 koja je 5-3-2 i nije mogla da se transformiše na vreme. Partizan je to iskoristio, ali opet ta taktika Zvezde je mogla da joj donese bod. Partizan je kasno poveo, međutim, eto, pobedio je na kraju 2-0. Milojević su počeli da osporavaju onako iz njihovih redova i onda je on izašao sa tom pobedom protiv Olimpijakosa i nekako i zatvorio usta. Milojević, trener koji je Zvezdi donao toliko toga. Iako se vratimo unazad, Zvezda 10 godina nije igrala uopšte grupno fazu takmičenja ni Lige Evrope, ni Lige šampiona. I onda se pojavi Milojević koji odmah u prvoj sezoni prezimi, u drugoj izbori Ligu šampiona. Evo sada je Zvezda trenutno druga i to u grupi sa Bayernom, Tottenhamom, Olimpijakosom. I jedan takav trener posle lošeg dana da dobije tolike kritike nije objektivno, nije realno pre svega. Naravno, navijači su uvek tu, misle da Zvezda treba da gazi svakog. Šta Delije misle da treba da dođe u finale? Mislim, svi želimo, pa naravno, za koga navijamo, ali... Opet ne možemo da govorimo, da, navijač nije objektivna kategorija, navijač uvek gleda iracionalno, smatra da njegov tim treba da pobedi sve da osvoji, ali jednostavno u sportu nije tako. Jeste, ali poprilično učestvuju u nekim formiranjima, u razgovorima, u pregovorima, sluša se koliko oni utiču na sve to. Pa to je problem, eto, sama kvalifikacija, ja sam pričao u prethodnim gostovanjima, na primjer, kad se Zvezdi
stvorio taj pritisak nepotreban zbog tog tenka ispred stadiona, kad pričamo o navijačima i to. Da, to su neke stvari koje nepotrebno stavljaju pritisak na tim koji je na kraju pobedio taj Young Boys i sve se završilo kako treba za srpski fudbal, ali eto, to su neke stvari. Ja bih pomenuo, ne smemo da zaboravimo. Nemo još broj, zato da. Da, odbojkaši i odbojkašice. Ja sam bio na dočeku u ponedeljak, imao sam tu čast pre svega da intervjuišem i selektore i igrače. Na prijemu kod predsjednika obećana je izgradnja nacionalne kuće odbojke. Mislim da su oni to apsolutno zaslužili. Kapa dole za sve što su radili. Muška konkurencija bez poraza do zlata, ženska konkurencija bez poraza do zlata. Reprezentacija koja je spojila 2011. smo bili prvaci Evrope u muškoj i ženskoj i sada smo opet u muškoj i ženskoj konkurenciji. Ovo što se sad desilo na Evropskom prvenstvu, to je još malo pa dosadno. Da. Kolega koji je prenosio je rekao, George Gershwin je komponovao Rapsodiju u plavom i to je stvarno izgledalo tako na terenu. I ja sam u razgovoru sa reprezentativcijama se videlo koliko je njima stalo i u razgovoru sa selektorom koji je skromno onako, ova debi na klupi i on skromno staje pred kamere Happy televizije i kaže pa dobro, ja želim samo se sklonim, želim da fokus bude na igračima, eto to je... Mnogo skromniji ljudi nego u odnosu na ono što su postigli. Za sam kraj, Nole? Nole se vratio u formu, Nole nikad nije ni izlazio iz forme ako mene pitate. Sad, ovo što se dešava trenutno na toj azijskoj turneji, za mene nije neočekivano. On samo da ga povrede zaobiđu i on će biti apsolutni vladar. Novak je sam rekao da je ovo u stvari, iako je još godinu dana, ovo je priprema za olimpijske igre. Ovaj turnir želeo da osjeti to, želeo da vidi kako to izgleda. Mislim da sad njemu je fokus u narednom periodu, u narednim godinama Grand Slamovi. Što se mene tiče, te Masterse ne bi ni trebao da igra. Treba da igra, naravno. Ali kažem, treba da se štedi. Zato što, evo, i Federer je najavio kraj karijere. Rekao je mogući kraj karijere naredne godine, pa u toj trci Federer, Nadal... Gdje su ovi mladi? Pa tu su mladi, iznenade uvek, izvereni. Ja da mi se izreži, jer ne može. Morat ćemo da napravimo posebnu emisiju. Hvala ti puno na ovom gostovanju.